Odrinklavaj! Pomagaj ako Boga znaš! Ko je? Ja sam, ona od večeras. Ona što se udaje za profesora. Pa što odmah ne kažete? Dobro da sam i živa. Zar vi niste s verenikom? Ma kakim verenikom? Vidite na što vam izgledam, jedva govorim. Vidite, nemam daha! Hoćete da vam donesem vodu i kocku šećera? Ma kakvu kocku? Dajte vi meni vinjak. I tu dupli. Ovo što tako drhtite. Sad ćete čuti. Pođem prvo na stanicu. Ha? 9. kolosek. Kad ti se pojavi... Taj! Verenik! Opet vi verenik. Ma kaki verenik, nego taj maturist u napastvu je devojke. Manijak. Popijte vi prvo. Jurio me. I preko kufera, pljusa koji skrabla. Evo još pas. Stigo me. Stego za ruku. Strašno, kod je kleštima. Evo još mi se poznaje. Pogledajte. Gleda me. Evo ovako izbečeno. Vidi se ludilo, nenormalan. Da ste mu samo oči vidjeli, ko da me gleda varnicama, a ne očima. I, jesu ga uvatili? Zvažda, da ne bi sveta i milicije. Oću da vićem, da bežim, ali se presekla. Srećom neki ljudi, putnici, uviđavni. Vide šta je, priskoče, viknu miliciju, nastane gužva, guranje, opšti haos. Jesu ga uvatili. Nemojte da ste naivni. Prefigano je to. Zdimio. I to negde Karađorđevom pa Sremskom. Upamtila sam u lice za ceo život. Ovako mi se urezo. Svaka crta. Markantan. Ovaj me vinjak sasvim povratio. Pa zar se vi niste našli s verenikom? Zakasnila. Sad idem da ga nađem. Prvo svratila da se malo priberem. Da ja požurim dok nije lego i zaspo. Koliko pljušti. Ima sve redom distrune. Laku noć. Laku noć. Pričuvajte se vi, Beograda. Evo naše udavače. Na što to ličiš? Hoćeš nešto da popiješ, a? Najbolje otrova. Ajde, ajde, šta će se smračila? Nije potno. Ajde. Kamo sreće da jeste. Ostavio me onaj profesor. Koji profesor? Tvoj? Onaj što ima strinu u Kanadi. Ono što drži fabriku. A u stvari nije fabrika, nego radnja za otvaranje rupica. I ne živi u Kanadi, nego tu na Dušanovcu. I nije mu strina, nego švalerka. Kome švalerka? Kome? Pa tome mom profesoru. A on u stvari nije profesor, nego neki lakire. Pa ti veruj profesorima. Ja sam i sumnjala da je to neki koštapler. Čim je nešto fino, ne verujem. Ajde, nemoj da plačeš, ajde. Pa ne može da se živi, a da se nikad ne nadrlja. Ajde. Iste smo ti mi, sudbine. Meni se ko noćas desilo gore. A ta strina švalerka, kažeš, drži radnju za otvaranje rupice. To sam tek sinoć otkrila kad sam otišla. Otvorim vrata kad imam šta i videti. Na krevetu i to u jeku posla. A kraj kreveta flaša vinjaka do pola. Ne čuješ ti za moju tragediju? Šta se sve meni noćas ispod događalo? Izađem od vas, kad koga vidim. Koga? Onaj maturi napasnik, manijak, stoji kraj kante i misli ne znaš. I šta? Nigde nikog, mrak, lepo premrem. Srećom tu neki farmak, letva, šta li bi? Zgrabim, raspalim, izblobaram one kante na njega, pa beži ko bez duše. Čekaj, crna, zar ovde pred kafanom? Ovde, mogu i mesto da pokažem. Pa to je onaj! I posle tako uspakirana i bez.
sve na njoj crveno i roze, kupovo na mizdu, muzdru i boju, ko da je uniforma. Ček, jesi sigurna da je to taj sastavica? Kako da nizam, lako mi se urezo. Ja moram da sednem. Ja sam manijak, je sasvim drugačije. Ma kakva manijak, budalo? Kaži mi ko ti je otac. A i to ti je posebna priča. Mami umro muž. U Nemačkoj. A mama kuvala na nekoj... ekonomiji. I tako ostane prevenčanja. Nisu znali da paze, a nije ni bilo ovi današnjih srstava. I taman da se uzmu kad... Ma šta ja tu uopšte i pričam, osude ga, rodim se vanbračno. Sad se na to ne gleda, ko ne? Ma baš me briga da se gleda ili ne gleda. Da je meni sada ne vrate u fabriku, makar i u treću smenu. Nije važno, važno da se živi. A sećaš li se ko ti je bila majka? Pa govorila. Šloser. Yeah. Šibađija. Yeah. Šaman. Šušumiga. Švale. Govorila. Šušo. Koji? Pa ne misliš valjda pčela bajzi? Ne, ja nego mislim. Sve mi se odjednom samo povezalo, ko da se munjom prišilo jedno za drugo. Ma šta je vama dvema, šta se to zašto prišilo? Pa taj sastanic, taj što si ga raspalila. Pa to ti je taj tvoj otac, nesrećnice. Znaš ti šta govoriš? Koliko sinoć pitao za Vukosavu, pričao i za nju, i za muža u Nemačkoj, i da je ostala u drugom stanju, i za to kuvanje, i za ekonomiju. Da, da, i da ne kaže šišmiš, nego šišmiš. Posle ga nađemo tamo nekako pretučenog, a onda pričao i za sve to na stanici. Mislio da si Vukosava, ličiš na majku. Jo, niko ne može da udari nako kako tome da udari najrođeniji. Nisam ga valjda ubila. Nisi, ali malo je palilo. Ima na glavi čvorugu, ovolikačku, pravu čvontu. Koda mu je Detlić izvirio iz glave, a ovo mu rasječeno, rasopano, ono kri, krv samo lipi. Jo, nesretnice, mogla si oca da ubiješ. Od moje ruke, nesretnik, da pogine posle svega. Ajde da popiješ još jednu lakmaće. Ajde, popi. E, tako. Kažite mi gde je. Dajte adresu, zovte ga, vodite me. Ne vredi. Otputovo, noć je mu 10:30. Koliko je sad? Sad će 12. Zato ja i kažem ne vredi. Ja ti kažu kud putuje? Nije. A šta da odem na stanicu da pitam za gde ide voz u 10:30? Ne vredi ti ni to. Šta ako ideš za Niš i Skoplje, šta ti znaš da je ovo silazi u Mladenovcu, Paraćinu, Ćupri? A šta ako presednu u Lapovu još gore u Stalaću, pa šta ćeš onda? A? A da mi probamo preko Crvenog krsta? Pa kad bi mu bar znala ime i prezime. Pa mi da pošaljemo ops? Rekla si da ti se urezi. Korpulentan, razvijen. Ne. Nako, nizak, mršan. Prčan. Speče. Potpuno čela. Ma kaki čela, ko sam u gusta. Prosedak, grgurava. Oči zelene. Ma neće biti zelene. Kao varnice, vatrene. U stvari, vodnjika. Vidi se alkoholičar. I sam je rekao da ne pije, ima jetru. Šta sad crna da radim, po čemu da ga poznam? Čekajte, znam, setila sam se. A ona čvoruga, a masnice, a rastopan uvo, pa to će svako da primeti. Blagajnica, nosači, kondukteri, sprovodnici vozova, neko mora da primeti. Hvala milom gospodu Bogu, gde mi je taško? Boga je sam Bog mlatno mojom rukom da ga upeleži. Pa šta je sad, što čutite? Pa, zato što vidiš, ni to ništa ne pomaže. Pa, sve ti to s njega nestalo, kao sprano.
Skinula se preko noći. Koda mu je bilo nacrtano na glavi. Ja sam se baš i sama čudila. Evo, da. Evo, Cmilje. Čudo života mi je. Pa kako?